To što su odbornici napustili salu, to je takođe njihov izbor, njihovo legalno pravo ili način borbe koji su izabrali. Ja očekujem da već na sledećoj sednici oni budu tu i učestvuju u raspravi. Što se tiče budžeta, usvojili smo budžet kao što vidite, budžet ima svoje komponente i razvoja i socijalne politike, ostavili smo sve socijalne mere i za nezaposlene majke, za samohrane majke, za studente, za treće dete u porodici, za besplatan prevoz za penzionere, ono što smo imali u budžetu za 2014. godinu, iako je, kao što vidite, kriza, iako mnoge opštine smanjuju budžet, ja mislim da smo dobar deo novca izdvojili za razvoj infrastrukture i mislim da će 2015. godina biti uspešna za Pirot. Razmatrana informacija o privredi, to je tačka dnevnog reda zbog koje su opozicioni poslanici hteli vanrednu sednicu Skupštine, oni su hteli da izdvoje samo 1. maj, to ne može da bude samo jedna tačka dnevnog reda, može da se govori ovako o opštoj ekonomskoj klimi, za što smo i mi nadležni. Nažalost, nisu uzeli učešće u raspravi za tu tačku dnevnog reda, što kažem, potpuno je to njihovo pravo, bit će još sednica Skupštine i radit ćemo onako kako je po planu i po programu za sednice Skupštine u daljem periodu.